na proslavu kod Maje, a nije ti to baš neka osobina? Da, tačno se. Baš ti hvala. Šalim se, pa obično svuda kasnim, da. Ali evo danas sam odlučila da dođem na vreme i da ispoštujem Maju kako treba. Pošto ja nju mnogo volim, tako da mislim, to ne znači da drugi ne volim ako kasnim, može, ali šalo na stranu, imam još jednu proslavu kasnije i onda sam odlučila da svakako da dođe vreme da ispoštujem i Maju i porodicu njenu i onda na sledeću proslavu. A dakle datira vaše prijateljstvo, tvoj Majino? Pa ne znam, to tako, ja sam pevala na jednoj proslavi na kojoj ona želala da ja pevam. Bilo je to prije 3-4 godine i eto od tada i nekako tad kad smo se prvi put onako srele, ona mi je rekla kako nju i ljudi u inbox šalju poruke da nas ne ličimo, a to i meni... Ima stvarno sličnost. A to i meni šalju, pa naš šminker zajednički kaže da su nam iste oči, tako da eto. Meni to svakako prije, Maja je predivna i osoba i prelepa žena, tako da svakako, u svakom slučaju prije. A da li planiraš da zapevaš ovdje? Ako oni to budu želeli, naravno da će zapevati, šta god oni budu želeli. Evo, ovom prilikom želim da čestim krštenje njihovom sinu Lavu, želim mu puno zdravlje i sreće. Eto, i sve najbolje. To mi izgledaš lepo kao lutka, da li ti je trebalo puno vremena da se spremiš? Ovako generalno, ne samo danas. Treba mi naravno šminka, frizura, eto, šminka je sat vremena, frizura sat vremena, znači računaj 2 sata, oblačenje, to sam znala šta ću, tako da... A da li ti partner zamera što ti treba toliko vremena da se spremiš ili se navikao? Ne, vidi, ja se spremam od jutra od 9, s obzirom da moj šminker nije imao slobodan termin, ni jedan sem jutra od 9, tako da... Eto, ja sam se kasno setila da se šminkam, tako da eto. A ko više kasni, ti ili Luka? Luka. Stvarno? Verovo ili ne, Luka više kasni, zato što... Verujem i ne znam ni ja zašto on kasni više. On se sprema kao mlada. Znači, to je show program. On kad se sprema, to je kao da... Ja evo ne znam, ja se spremam mnogo brže od njega. Pogotovo kad se, na primjer, sama šminkam, sređam, okej, frizura i šta ja znam, ali ja znam mu napred šta ću u prilike da obučem, tako da meni ne treba stvarno prvo. A da li će ti se on pridružiti danas na ovoj proslavi? On je tu, on je ušao unutra, tako da ja sam ovdje došla. Opet sam nam ti kasnila, nije on? Ne, mi smo stigli u isto vreme, ali on je ušao unutra. Aha, kada će neka nova pesma kod tebe? Je li teško naći hit? Znaš kako, pripremam 4 nove pesme, to je prvu polovinu albuma, tako da imam jedan duet sada, ne bih da otkrijem još sa kim, u pitanju muška osoba i mislim da će biti stvarno baš onako gas, što bi se rekla. Opa, znači... Znači da singeri se dočekujemo. Tako nešto. Ne bih ništa da otkrivam još uvek. U svakom slučaju mislim da ćete se iznenaditi i mislim da će biti onako baš bum. 4 nove pesme, potpuno 4 različita fazona, tako da uskoro to treba da izaći. Lepo, čekamo. Tako da, eto. Nadam se da se vidimo na mojoj promociji. Zovi nas, doći ćemo. Obavezno. Hvala ti, prvo divno se lepo.